Dobro, ja sam došao u halu misleći da je ovde treninga našao tebe, što je lepo. Ti si tu, radiš, bio si u reprezentaciji, što je najlepše od svega. Igrao jedno prvenstvo koje je očigledno po mnogo čemu pokazalo i tvoj talenat i talenat drugih. Pa sa kakvim saznanjima i raspoloženjem se vratio? Pa dobro, kao što ste rekli, lepo sam probao sa reprezentacijom. Uzeli smo to zlato u B diviziji, tako da smo se sad vratili u A. Lepo jedno iskustvo i to je dodatni motiv da radim jače i nema ništa lepše nego igrati za nacionalni tim. Upravo tako, taj boravak u reprezentaciji, ti si mlad dečko, mada si već dosta toga uradio. Sigurno da je to nešto što je važno za tebe u životu, ali je važno i za tebe kao mladog talentovanog košarkaša koji želi da napreduje i koji je u jednoj sportskoj košarkaškoj porodici u kojoj i otac i stariji brat imaju svoje imena. Jeste, kao što ste rekli, veliki uspeh za mladog igrača da nosi dres. Nema ništa lepše igrati za reprezentaciju. Brat je isto igrao, on je prošao sve mlađe selekcije. Meni je ovo bilo prvi put da budem na nekom ozbiljnijem okupljenju. Lepo mi je bilo, prošao sam cele pripreme, na kraju upao u 12. To je. Kako si zadovoljan svojom igrom? Šta si osetio da napreduješ? Na kraju kraju ima tu igrača koji znaju da odigraju, znaju da igraju na vas visoke igrače. Šta si osetio? Ovde sam bolji nego što sam bio. Pa... Moje... Sigurno prvo to raspoloženje i sigurnost u sebe, prvenstvo je. Jest. Ima igrače iz Zabavije koji već imaju ozbiljne minute za sebe. Neki su u inostranstvu, tako da već imaju iskustvo. Mene je bilo samo da ih pratim u igri i da, ono, da dajem lake poene. Moje predispozicije, ono, visina, raspon ruku i to su mi dali najveći, kako da kažem, u napadu, to je moja prednost. Dobro, dalje, o svemu što bi trebalo da bude ovde u klubu, ne bih sa tobom razgovarao, ti si još u Pirotu, treniraš ovde. Tako je. Da. Pa došao sam u sredu i bit ću još danas i sutra, tako da trebalo bi, ako sve bude u redu, da se krene 16. i da gazimo dalje. Ako sve bude u redu, ti nastavljaš ovde. Tako je. Pa evo, kako te zove? Stepa. Step. Ajde, sve najbolje. Vidimo se. Srećno.